Akcija! Kuć. Dečko, si vidio jednu žutu kuće? Mislim da je otišao u bijesku. Serem ti se u violinu. Čuče, bre. Njega pita, pa dobro, zašto me ujede čoveče? On kaže, nisam ja čovek, ja sam pas. Ali pas puši. Čovek, bre. Gde je Mile? Čučo! Otišao je da nahrani tog Ker. Jesmo se dogovorili ti ja da ćemo da idemo u Amsterdam da se venčamo? Znate kako psi, oni misle da je svaki rastanak zauvek. Kume, piješ ko poplava. Moram da se gasim. Ovaj pevač od ozdo gleda ko da mu se ozbiljno sviđa. Celu noć peva njoj. Stvarno nije normalno. Sram vas bilo. Ako će se ubiješ, ubije se sam. Čuješ kako lepo peva? Ja bi te ubio odavno, kume. Ako čujete eksploziju, pozovite hitnu pomoć i policiju. Komšice. Ostavi tu kutiju! Tišina! Danas nisam mogao ni da se ubijem! Slab je sa živcima. Ko mene zajebao? Primetio bi komšija Sava, onako ćorak. Gori ti auto. Ko vidiš kom se oči najbolje vade. Komšinici, da li je to komšija Mišo umro? Ili se potpišem na život. Možete, čika Savo? Tako da ne mogu. Care! Pevaš kao kralj! Priča neke neverovatne stvari.